Pozdrav sljedeća, Micak, dobrodošli u moj prvi vlog na ovom kanalu. Večeras putujem na more sa svojom porodicom, mjesto Baošići u Crnoj Gori. A pre nego što krenemo u ovaj vlog, bacite like i subscribe, a sad uživajte u vlogu. Ljudi, kao što možete vidjeti, ja sam se ovdje spakovala, to jest spakovala sam neke osnovne stvari koje ću nositi na put. Ja sam spakovala patike, ovdje mi je neka rezervna majica i rezervni šorc, a putovat ću u papučama. To što možete vidjeti, ovdje su neki peškiri, znači moje čarape i bukvalno donji veš. Tako da, ja sam se spakovala, a u drugim koferima su moje stvari koje ću nositi tamo na moru, sve ću da vam pokažem. Evo, kao što možete vidjeti, ovdje su naši koferi i putničke torbe, ovdje su nam peškiri. Tako da, spakovali smo se i kasnije ćemo ovo donosimo u kola. Ljudi, znači, samo zanemarite moj outfit, mnogo sam se klošarski obukla, zato što sam došla s neke utakmice, znači nebitno. Kasnije ću da se istuširam i da legnem da spavam, da putujemo i obuću se u ovaj ovdje outfit u kome ću da putujem. Znači, ovdje su neke čarape, majica neka random i pantalon. Idemo ljudi, sad spakujemo znači, ove stvari, to jest ovo je neki moj ranac koji ću staviti ovdje i onda ovdje na leđima imam još jedan koji ću staviti ovdje i tu mi je bukvalno sve, tako da mi smo se spakovali, vidimo se poslije. Ja ljudi, kao što možete vidite, bukvalno smo se spakovali, ja sam uzela nešto što mi treba, sad zaboravila sam. Ovo je moj mali ker, koji sada pomazim, vidite kako nam je sladak meni. Alo bre, alo. Sad ću da zatvorim gepek, evo ljudi, spakovali smo se i vidimo se kasnije oko 4 ujutru, zato što tad krećemo na more, reći ću ovo, e tako. Ljudi, mi smo krenuli, kao što možete vidjeti, tu smo na autoputu, samo ne vidi se lepa, sam palila u blic, ali na moru ćemo biti tamo negdje oko 2-3 sata, nemam pojma, tako da, ja s vama javnom poslu. Ljudi, zvanično smo u Crnoj Gori, zvanično, znači. Sad idemo na Đurđevi Jataru, valjda se tako kaže, onda se slikamo, da kasnije idemo tamo u Baošiće, da se kupamo, da se odmaramo, tako da, GG. Ljudi, stigli smo i kao što možete vidjeti, tu je bukvalno more. Samo treba da stignemo do onog našeg apartmana. Malo ćemo da se odmorimo i onda idemo da se kupamo, pa ću sve da vam snimam. I ljudi, evo nas u apartmanu, ušli smo, znači malo pre smo stigli, apartman je solidan, ok, ovdje se kuva kafu, to je neka mini kuhinja, ovdje je frižider i to su neka peća, će vidim šta su nam ostavili, ništa, au. Ovdje je soba koja će spavati moj otac i majka, tamo nam je teras, to će pokazati kasnije, tu je ogledalo, a tamo je kupatilo, neće ulazi na što je zauzeto. Ovdje ćemo spavati moj brat i ja, samo ovo kašu ne pomari se da se ne bi snimila. Ovdje će spavati moji brat i ja, znači tu smo uvijek spavali. Ja vam pokažem terasu, iako je napolje 400 stepeni, ali nema veze. Možete da vidite, terasa je bukvalno ogromna. A tamo je, ljudi, moj pogled na more koji je bukvalno predobro, brate. Znači, odmah imamo pogled na more, znači odlično je. Znači, i sad idemo na plažu da se iskupamo. Evo ljudi, mi smo bukvalno malo prestigli sa plaže, bukvalno je bilo odlično, znači ja sad ovdje odmaram. I dobro, jutro ljudi, ja sam bukvalno sad ustala, sad idemo na plažu da se iskupamo. Ja sam bukla kupat, ja mi ga ovdje ispog šorca, tako da javljam se poslije. Day 4, treći dan, znači nisam snimala zato što me mrzalo, a i bukvalno bilo sve klasika, znači išli smo na plažu, ko u smještaj pa na plažu, tako sve u krug. Ne znam koliko me čuje, tada su neki radovi kao što možete vidite, ali idemo sad opet na plažu gdje se kupamo, tako da ja s vama javljam posle. I ljudi, sad idemo u grad, neki Porto Novi, znači to ima 4 km od nas, idemo bukvalno peške, ali kao šta se radi. Znači, ovo nam je posljednji dan, bit će mi žao kad odemo kući, ali nema veze. Ljudi, mi smo stigli u Porto Novi, kao što možete vidjeti, ovdje bukvalno prelepo, znači koliko brodova ima. I to, brate, koliko jahti ima ovdje. Neću puno se derem jer ono kao neprijatno mi je, jedino ja nešto snimam, tako da neću se derem, neću pričati ako tiho, ne znam koliko me čujete. E,
Evo ljudi, mi se spakovali, znači sad idemo kući, još malo, 6 ujutru je, to jest pola 7. Iskreno mi je krivo, ali ono, šta se radi? Bukvalno ću plakati, brate, kako je lep pogled, znači ovdje bi bukvalno živjela. Ovako ljudi moji, znači mi smo stigli kući, sada ovo sve treba da se nosi tamo u kuću, treba će nam nekih pola sata, ovo sve donesemo, ovo je palo, brate, vtf. Tako da ljudi, ovdje ću ja da završim vlog, jer nema više šta da snimam iskreno, znači došli smo, bilo je super na moru, mislim kao, žao mi je što smo ostali duže, ali ono. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da ste uživali, ako jeste bacite like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu i vlogu, vidimo se.